O uređenju Peskana u Pančevu se priča već decenijama, rekao je Srđan Stanković, potpredsednik Narandžastog bloka, i istakao da je šteta što se od planova nastalih pre 30 godina nije mnogo odmaklo. Umesto čistog i uređenog jezera, koje bi činilo celinu sa sportskim centrom i Goranskim parkom, prema Stankovićevim rečima, Pančevo i dalje ima prljavu baruštinu. U prethodnom sazivu, znači, Gradske skupštine, član Gradskog veća Aleksandar Farkaš i odbornička grupa Pokrenulo Pančevo, koja je kasnije prerasla u grupu građana Narandžasti blok, je pokrenula inicijativu da se uredi Peskana. Prvi problem sa kojim su se suočili je bilo to što Hercegovačka ulica, znači koja je pored Peskane, nema kanalizaciju, pa bi septičke jame zagađivale izvorišta vode i tako da voda ne bi bila dobra za kupanje. U tom mandatu je taj problem rešen, znači Hercegovačka ulica je dobila kanalizaciju i stekli su se uslovi za uređenje Peskana, međutim, došli su brzo i izbori, formirala se nova vlast koja je dalje aktuelna, koja se ovom temom od tada uopšte nije bavila, niti iko pokrenuo inicijativu da se Peskana uredi. Ako bi se sada nastavili radovi na uređenju Peskane, Pančevo bi to koštalo oko 200 miliona dinara, kaže Stanković, i dodaje da je moguće iz budžeta izdvojiti ta sredstva, posebno što je gradski budžet uvećan za oko 700 miliona dinara nakon usvajanja zakona o fiskalnoj decentralizaciji. Smatramo da bi trenutno u gradu bilo mnogo korisnije, realnije da se krene u realizaciju ovog projekta, a ne recimo nekih preskupih projekata kao što je zatvoreni olimpijski bazen koji, kao što znate, je procenjeno da bi vredio 850 miliona dinara, znači nekih 4 puta više, pa možda i 5 puta više nego što bi koštalo uređenje Peskane. Dakle, ne mora odmah da se pravi hotel, ali bitno je da se to jezero očisti, da se urede obale i da to postane jedno gradsko kupalište koje Pančevu hronično nedostaje. Uređenjem Peskane stvorila bi se mogućnosti za otvaranje novih radnih mesta, te bi se novac dat za njeno sređivanje veoma brzo vratio, kaže Stanković. Nakon uređenja Narodne bašte, što u Narandžastom bloku smatraju izvanrednim potezom, kažu i da Pančevo zaslužuje i uređeno kupalište, zašto će se u bloku i u Ujedinjenim regionima Srbije potruditi ukoliko dobiju poverenje građana na predstojećim izborima, zaključuje potpredsednik Narandžastog bloka Srđan Stanković.